da li penzioneri mogu da računaju bar na ta 2 evra, koliko će za najveći broj njih iznositi povećanje. Zavisi kako računaju. Da li prema onome što će imati u novčaniku ili hoće li za to moći da kupe bar nešto više. Zvanični srednji kurs iznosi nešto preko 122 dinara za 1 evro, objavljeno je na sajtu Narodne banke Srbije. Mediji pišu da će nacionalna valuta prema zajedničkoj valuti eurozone vrediti 1,3% manje nego pre mesec dana. Ako vam ovaj broj zvuči poznato, to je zato što je za skoro toliko najavljeno povećanje penzija, pre mesec dana. Pa šta je onda sa minijaturnim povećanjem? Pošto prema zvaničnim tvrdnjama najvećem broju ljudi penzije su bile toliko malene da nije imalo šta ni da se smanji. Dakle, tih 250 dinara za koje svi znamo šta može da se kupi, postojaće samo kao papir. Zaposlenima u zdravstvu i profesorima nešto će možda i da ostane, pošto će dobiti povećanje od 3, odnosno 4%. Naravno, nekoliko hiljada njih dobit će i otkaze, ali to je neka druga priča. Na zvaničnom sajtu Narodne banke Srbije stoji i da je inflacija u novembru 2015. godine iznosila 1,3%. Da li se cene usklađuju sa penzijama i platama, a ne sa rastom evra i inflacijom? Pa da se to može zvati povećanjem.